Ne, on je čovjek. A dobro, pa mi novu supu. Zašto je čorno to drugo? Kako je to? Dojde na me. Ono, ono su biti, ono su banane, su ono, ono kosam. Što je to? Gledaj ga kokla da se krije. Da. Gledaj ga kako krije. Krije, ha? Krije kubaču, pa da. Gledaj! I, šta si teje tu? Dok ti dođeš, ima da ti on, evo, gledaj. Ne. A svi kerovi, to je njima uročeno, pa ne? Ali ne može da pojede on to živo, znaš, i on dalje da se krije. Sit je, ne, ne, sit je. On je sit. Ne, ne, ne dajem mu ja živo, u tome stvari, znaš. Ovo snimaj. U ljubavi zna i nema pravila, Počelo da peni, znači počinje da kuva. I haljine u ormanu, da je sunce ljubavi. Ljuče bilo toki čudana, neke starpe boje. Ko je to? Ko je ovaj? Luki ću. Šta je rekao? Ne znam. Ili Žurkiću? Ne znam.